Kao što smo prilikom usvajanja budžeta rekli, očekujemo višak sredstava na kraju 2018. i evo sada na početku 2019. želimo da odmah rasporedimo ta sredstva da bi budžetski korisnici mogli da ih koriste i da na kraju krajeva i građevinski radovi koji se predviđaju ovim rebalansom mogu da počnu što pre, jer je potrebno sprovesti pre toga naravno javne nabavke. Povećava se budžet za 350 miliona dinara, ja ću vam možda ukratko reći da u obrazloženju sve piše da je pregled rashoda, dakle, za neke obaveze koje su prenete iz 2018. godine i naravno za mnoge druge obaveze želimo da svi budžetski korisnici redovno funkcionišu. Od projekata izdvojio bih uređenje ulice Vase Pelagića, nastavak saobraćajnice Zapadni Kej, nastavak radova ulice Ćirila i Metodije, kružni put Gradišnice, prva faza, ulica Vuka Pantelića, trotoari, ulica Milana Milutinovića, ulica Molijerova, Krupac, glavna ulica, prva faza, tu je negde dodatno 130 miliona dinara izdvojeno. Izdvojili smo za nove projekte, čuli ste za radove, odnosno izradu projektne dokumentacije za otvoreni bazen, to će biti velika investicija u narednom periodu, ali želimo da najprije uradimo kvalitetnu projektnu dokumentaciju. Izdvojili smo novac za izradu projektne dokumentacije i za nastavak, u stvari projektne dokumentacije za bolnicu. Izdvojili smo novac za nadzor i za radove na školama koji očekujemo da radimo zajedno sa Kancelarijom za javno ulaganje. Izdvojili smo dodatno sredstva za prvomajski cvet. Evo da vidimo šta još smo tu izdvojili. Nastavak ulice Ruzmarina, nastavit ćemo još tu saobraćajno-tehnička oprema u zoni škola, želimo da što je bolja bezbednost, videli ste neke novine kao što su merači brzine, kao što su neki saobraćajni policajci novi, želimo još neke stvari da uvedemo da bezbednost u školama bude veća. Nastavak, odnosno uređenje ulice Prvomajska je u ovom trenutku čini mi se već završeno, uređenje ulice 7. juli, treba da počne ovih dana. Zatim, ono što smo dogovorili ovih dana je da rešimo problem koji muze ima dugo godina sa poslovnim prostorom. Ove godine ćemo obezbediti novac za prvu fazu, nekde oko 7,5 miliona dinara. Nabavka dva montažna objekta za ugrožene porodice u selu Izvor i Gradišnica. Videli ste da ćemo nastaviti sadnju drveća na takozvanom potezu Zapadni Kej, a to je odnosno nizvodno od Gazele. I prvi put ono što smo i rekli da ćemo raditi prilikom obilaska uređenje kanala Rogoz i reke Bistrice, formirat ćemo tamo jedan drvored, želimo da pravimo novi mali kej u tom delu grada, dakle od naselja, odnosno od mosta kod rasadnika do automoto društva ćemo nastaviti, odnosno početi, a zatim i nastavljati fazno izradu novih drvoreda. I tako dalje, ima tu dosta radova kao što je uređenje Berilovačkog puta, mnogo prostor adaptacije čitaonice biblioteke, s obzirom da tamo imamo problema. Mislim da će ova godina biti dosta intenzivna što se tiče građevinskih radova. Ono što je takođe vredna napomena je da preko 70 projektnih zadataka rešavamo kroz projekte i bit ćemo spremni i za konkurse i za 2020. godinu. Mislim da možemo da budemo zadovoljni realizacijom budžeta.